Vi znate da smo mi negde završili rad u okviru klaster centra koji je radio i gde je prošlo negde oko 600 predškolskih radnika iz preko 50 predškolskih ustanova. Međutim, još uvek traje ta horizontalna razmena sa vrtićima koji se najavljuju i dolaze u posetu, tako da još uvek traju sada nezvornično, ne znači u okviru klaster centra, nego te aktivnosti razmene i edukacije. Bili su kod nas u poseti iz vrtića Aleksinac, najavila se posete iz Zaječarskog vrtića, iz Dimitrovgrada, tako da zajedno kažem, radimo na edukaciji i unapređenju vaspitno-obrazovnog rada u skladu sa novom programskom koncepcijom koja je za sve nas nova i prosto i dalje se usavršavamo i trudimo se da što bolje organizujemo taj vaspitno-obrazovni rad sa decom. Takođe planiramo u okviru stručnog usavršavanja edukaciju putem akreditovanog programa za vaspitače. Još uvek ne znamo tačno koji će to akreditovani program biti, realizovat će se u novembru. Dakle, takođe sredstvima koja su predviđena finansijskim planom izdvojena iz budžeta grada za profesionalni razvoj zaposlenih. Deca naša u okviru redovnog vaspitno-obrazovnog rada realizuju svoje projekte koji takođe po novoj programskoj koncepciji deo tih projekata treba da izađe, dakle, po završetku i u dvorište vrtića, takva je zamisao. Takođe učestvuju i na likovnim aktivnostima i u manifestacijama koje se realizuju na nivou grada. Bili su u poseti u okviru manifestacije Dani hleba koje organizuje Mlekarska škola. Takođe su učestvovali na likovnom konkursu Krsna slava Mlekarske škole i deci iz Crvenkape su dobila nagradu. Učestvovali na drugim konkursima Zavoda za javno zdravlje, recimo trenutno, a naravno i tokom cele godine. I kažem, aktivnosti je uvek dosta u vrtiću.